Pa hvala mi, mnogo mi hvala. Ali jadno sam pa gledal da bude dobro na svi. I gle sad kako izgleda, kada se neki navija sabor posvađal bre, kada se neki pobi, kada se neki opio, bo se opil neki, to je možno. Sve je bilo po veliku gospojinu. I da nije velike gospojine, evo da se prekrstimo, neka nam je srećna velika gospojina i neka su srećna deca. Da nije ovaj sabor pravljen na veliku gospojinu, pitanje je da li bi doživeo 20 godina. Hvala vam još jednom i molim još jedan aplauz za mene, nikad nije dosta. Gledajte ljudi, šta ja znači to što je vam. Hvala lepo. Ajmo. Poštovani saboraši, dobar dan. Dobrodošli na 19. sabor narodnog stvaralaštva Panađur na veliku gospojinu. Na samom početku našeg programa pozdravio vas je osnivač, glavni organizator i sve što vidite ovde, sve to njegovo ruku delo i to je naš čuveni Žika Radenković Ćitić. Jedan veliki aplauz za Žiku. Ja.
naš sabor ima sljedeći sadržaj. Čućete vokalne soliste, instrumentaliste, folklor, vidjet ćete folklorne igre, zatim čućete humoriste, literarne stvaraoce, izabrat ćemo mis sabora, zato pozivam sve lepe devojke, pa može i starije, nije strašno, koje misle da su lepe, pa neka se prijave kod mene, pa ćemo izabrati najlepšu, pa ćemo na kraju pozdraviti i goste sabora. Pa na samom početku, kao što je svuda red, neko mora da otvori zvanično ovaj naš sabor, a zato pozivam Ljubicu Nikolić, zamjenika predsjednika opštine Knjaževac, da otvori zvanično ovaj skup. Poštovani sugrađani, dragi gosti, imam posebnu priliku i zadovoljstvo da vas pozdravim u ime opštine Knjaževac, u ime predsjednika opštine, predsjednika skupštine i u svoje lično ime. I da poželim svima dobro raspoloženje, da osjetite duh tradicije ovog dana i da ove dobre ljude koji žive u ovom kraju svi zajedno podržimo u održavanju ove manifestacije. Ja lično sam ovdje prisutna više od 30 godina, ovu manifestaciju otvarala sam jedno, dva, tri puta i svakako imam reference da kažem nešto o proteklih 19 godina. Moram da priznam da nisam verovala u održivost ove manifestacije, jer činilo mi se kad odu neki ljudi koji su počeli da neće biti nove energije i novih mladih ljudi. Međutim, danas kad vidim vas ovoliko ovde, jasno je da sam pogrešila. I neka sam pogrešila, jako mi je drago da vidim da ova manifestacija ima budućnost, da će se održavati, da ima energiju i da ima smisla. Ja se lično nadam da će svaka buduća vlast podržavati ovu manifestaciju i da će imati sluha i mere da učestvuje u tome. Ovaj sabor, panadur, kako ga već nazovemo, u ime velike gospodine, proglašavam otvorenim i svima želim dobro raspoloženje. Hvala. Ja sam obećanje dao, ali evo dok mi se spremi orkestar je u kutiji, a ja ću ovdje sa vama da kontaktiram. Vi znate, dragi prijatelji, da mi volimo jubileje, a jubileji su ove godine ogromni, ogromni, dragi prijatelji. Ove godine Srbija slavi 100 godina od proboja Solunskog fronta. Ja sam za tu priliku napisao dve pesme, komponovao. Jednu sam izveo na šestogodišnjici Kosovskog boja pre 20 godina, a drugu sam posvetio baš ovom jubileju. I obećavam, iduće godine ja ovde promovišem pred vama vašu himnu vašeg sabora na Panađur. Molim orkestar malo snažnije da krene i ja ću da... Ispod svoda ovog sunca, moj težaku, hej Srbine, od Motike do Antipuca. I radiše sa Soluna i proboja fronta Srema, Sremske bitke, Kolubare, nema mesta gde te nema. Sremske bitke, Kolubare, nema mesta
mesta gde te nema. Praznik su ti sve pobede, veliku si steko slavu, samo napred, moj Srbine, i ponosno gore glavu. Samo napred, moj Srbine, i ponosno gore glavu. Domaćine, puno tora, u bačvama šljivovica, i ambar si napunio, zalio ga znojem lica. Veseljaku sa posela, počaj kašo, mudra glava, i smo tvoji opanaka, povija se roca zdrava, i smo tvoji opanaka, povija se roca zdrava. Praznik su ti sve pobede, veliku si steko slavu, samo napred, moj Srbine, i ponosno gore glavu. Samo napred, moj Srbine, i ponosno gore glavu. Na ognjištu zove ti si odavnina ko što treba, i rovnikom nećeš biti, ne imao koru hleba. Sa noćom sve u slozi, na njivi ti međa blista, svoje ne daš, tuđe nećeš, ti obraza ideš lista, svoje ne daš, tuđe nećeš, ti obraza ideš lista. Praznik su ti sve pobede, veliku si steko slavu, samo napred, moj Srbine, i ponosno gore glavu. Samo napred, moj Srbine, i ponosno gore glavu. Eto, hvala vam. Oh, no.
braće, rodbine, sestara, kumove, sestara. Iz detinstva najboljih drugara, najboljih drugara. Zbogom moje sume i livade, sume i livade. Na ognjištu srce mi ostade, srce mi ostade. Utijaču srce mi ostade, srce mi ostade. Thank you.
Thank you.
Futbaleri Saboraši, eto tako igraju naši gosti iz Svrljiga. Saša, izvoli. Ajde, držaj ovo malo. Tako, Sale, to vidio, jel
dolazi nam jedan harmonikaš, samouk, kaže, prošao sam čak od Prolom Banje i želim da se pokažem ovde na ovom vašem festivalu, da otvira jedno kolo, to je, zove se Momčilo Čavić i svirat će nam kolo Čačak na harmonici. Momčilo, izvoli. Thank you.
Ilić. E, hvala. Može. Evo prva pesma, U bolnicu. Još mi ruče mrzle od čaše, špriceri me raskovaše. Temperatura 39, babnu me u krevet. Od jutra sme zakovalo, po uši zazujalo kano komarac. Eve kašljem kako starc. O špriceri loše projdo, pa u bolnicu dojdo, al ne na muka. Otegal se red da čovek prikuka. Do dotorčine ruče zlatne, kako za oneja akcije besplatne. Za stolicu se zaheftam, mora da pričekam, al babi i starci da pokušam, ne mog da ne slušam. Lele Milinče, ti li si? Gleda, gleda, jedva te pozna. Ja sam, ženo, ja sam, ostaremo pa ne možemo, zemljačeni prekrije. Ej, Zorice, ej, može da poznaš ovoj koji je? Pa ne vidim dobro, ne Stana, pa ona. O, Stano, kako si, kolika su ti decana? Pa jedan u osmi, drugi od po fakulteti. E, teti, čini mi se da jučer si igraše predi vratom te. Pa projde vreme, pa projde. Eve i moja vrade, pade kad nosadimo luk, te subi po kuk. Ostaremo Zorice, pa ne možemo više, godine ni pregaziše. Nego živ li je Mile? Mile, ma živ, nego mu deteno jako pije. El se ne ženilo? Pa ne je. A ono kakvo će, nema kude. Kako to i svi samci, stalno štrokav u opanci, čuva svinje, kokoški i zajci. Pa ga kokošar oku, ali ono to je digal ruće. A vi čuvate li stoku? Pa praci i ćurće. Od krupnu stoku nema vajda. Pa da, za krave treba seno dovezem. A ko će kljakav da kosi moj starc, niti ja mog pomuzem, če me akne, če mu ubije na mestac. I ode časni teru da se svlačimo, te da se oblačimo, samo se po doktori vlačimo, od vratišta do vratišta, ma ono i od državu nema ništa. Ovija sve prodadoše i pare pokradoše, ono dobro i ne skrenemo, ne bilo li ga kude će se denemo. A ja zaboriju kako sam došao stanje, scepi se od smejanje. Babe me sak misle da tevo mora ludo, a naše bolnice to je svetsko čudo. Kude ovo ima što smo mi postali, osjetiš se bolje, a još te ne su ni pregledali. I evo za kraj jednu kratku, ljubavnu. Ljubavnu. Evo ovako. Deca se koleju po snežurinu. Komšio tode po lep. A sneg veje pod kosinu. Ja mislim na teb. Čovjek se skola za glavilu sneg. Ni pet pare ja ne davam. Prodim si pored njeg. Ja te obožavam. Oseljam si tragovi da gazim i ne sekiram se što... Kad zažmim, tebo pasim, ubava si nema kvo. A malko ljudi kako ja se smucaju, el gođa snegav napadal, mora i kamenice da zapucaju, ja se ne bi kutal. Mogal bi ovak do soko banju ladno, potralo me na odenje gadno, i odim si takoj, a patiće, plitće, jeftine ne marće što puštaju vlagu, zima mi na oči podrala svitće, ako te ne volim, da me skršće za stovagu. Hvala. A sada... Da pozovem ove naše prijavljene kandidatkinje za mis, da se one prošetaju ovde, da ih žiri vidi, a da ih vidite i vi. Evo ovako, pozivam Milinković Anastazija, jel sam dobro pročitao prezime? Milinković. E, dobro. Ovde gore, gore dođite, tako. Pa pozivam Jelenu Milosavljević iz Stare Kalne. Anastazija je, inače, iz Svrljiga, članica folklornog ansambla Svrljig. Zatim pozivam Anu Lupšan iz kulturno-umetničkog društva Kolo iz Knjaževca. Broj 4, Marija Miladinović, takođe iz istog društva. Pa zatim Đorđević Mija iz Zaječara. Je došla? Došla. I kako ja da se sklonim da ih publika vidi, a da ih vidi žiri. Evo, ovako ću ja. Tako. Ajde, snimatelj, tako je. Gde smo stali? Do Stojadinović Marijane iz Svrljiga. I sedma takmičarka je Žikić Jovana Marijana.
takođe iz Svrljiga. Evo, imamo 2, 4, 6. Dobro je, dobro sam ja zapisao. Sedam takmičarki. Evo da pročitam još jednom. Anastazija, broj 1. Broj 2, Jelena. Broj 3, Ana. Broj 4, Marija. Broj 5, Mija. Broj 6, Marijana. I broj 7, Jovana. Hoćete malo napred da vas lepo snime? Tako, žiri vas gleda i napred i pozadi, pa ćemo da okrenemo. Posle ćemo, jel ste snimili sve, da se one prošetaju malo ovako. Ajde, napravite jedan krug da vas vidi žiri i sa lica. E, tako, tako, bravo. Bravo. I na kraju programa žiri će odabrati lepoticu, prvu pratilju i drugu pratilju. Hvala vam za sad, evo, zakasnili ste, imamo još prijava, ali već su zakasnili, tako da su ovo sedam lepotica sabora. Bićete i u novinama, ja sam već obećao da pošaljem prilog. Hvala vam lepo, pa ću da vas pozovem na kraju. Raznim duvačkim instrumentima. Thank you.
Black Orkestar Timočani. Thank you.
Izvoli, spremna. Dobro. A tek smo se zavoljeli, ljubavi moja.
Mladi, ja ću vodu, a ti koren, neki mi
je druz Marina, Ejla u levoj, rođenog sina, oj zoro moja. Ej, nek se vidi, da sam ga volela, ej, nek se vidi, da sam ga volela, oj zoro moja. Hvala. Dajde još jedan aplauz za našu Petrojku. Uvijek meni na mjeste tako nešto. Oj livado, rosna travo, ja vore, ja vore, koj po tebi čuva stado, zlato moje, koj po tebi čuva stado, Krivi, da
Ne mara
Tek banana da mi dar, tezgo i usne što ima. Vi mene varate, samo da mi usne ljubite. Vi mene varate, samo da mi usne ljubite. Jedan aplauz za ansambl, bravo, bravo. Kad su dogovarali se šta ćemo, ja kažem, ma nema veze, G dur, pa ko što uvati, on kaže, dobro je tako tu. I dobro uvati. Evo, mog dragog prijatelja, direktora, tu hoćeš ti, ja? A, malo Zvonko da popriča. A, evo, mi ćemo da nastavimo, ali samo, pošto se ove lepotice žure mora da idu da nagrada je, inače čuo sam sada ovamo branje borovnice na Staroj planini. Nagrada za lepoticu. A ovaj, ne, šalim se. Dobro, da proglasimo lepoticu. Nije odjavljen čovjek. Nećemo da se žuro. Oni imaju još da peva. Andro, jel pevaš još? Dobre, da sam. Nema veze. Moram jedno sa tobom posto. Dobro, čekaj, ja sam mislio završio si onako mlako kao. Dobro, ovo ti je akontacija aplauz, pa se dobiješ glavnu premiju. Ajde za Andru, malo aplauza, ne mnogo, posle će dobije više. Andriju, i na kraju, Narodni orkestar poziva vas sve u kolo od 1000 igrača. Zoran. Ja ću samo malo. Ja ću, za moje veliko zadovoljstvo, da nekako se namestim sa Žiletom, da otpevamo pesmu koju smo pevali putujući po celom svetu. To je pesma Oj ovčare, G dur. Oj ovčare, oj ovčare. Srbadija.
E sada, Andro, šta dolazi? Sad dolazi kolo za 1000 ljudi, kako ti kažeš? Za 1000 ljudi. Kolo od 1000 igrača koje se samo igra u Jalovici zvoru na 28. augusta na Veliku Gospodinu. Ko vodi kolo? Ko ne zna da igra, nek se javi kod mene i ja isto ne znam. Nek se uvati da nauči. Da. Ajmo ljudi, stvarno, meni je pripala prijatna dužnost da na ovom 19. saboru kažem prigodnu reč koja je jako kratka. Hvala vam što ste 19 godina bili sa nama na ovom svetom mestu. Iduće godine ćemo pozvati i sveštenika da osvešta pozornicu na 20. jubilarnom. I nemojte da se sekirate, terajte brigu na veselje, jer to je najbolji lek, jedini i najbolji lek. Minjo, idemo 3-4 stara vlajna u Jalovici. Oh!